Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate emisiju Agape. Naš večerašnji gost je reditelj Ivan Jović. Ivane, dobroveče i dobrodošao u serijal Agape. Dobroveče, bolje vas našao, hvala na pozivu. Sve što treba. Mi se poznajemo već nekoliko godina i privatno i naravno da ne samo ja, nego i publika mogla da te upozna preko tvog stvaralaštva, preko tvojih filmova. I predlažem da ovaj intervju zapravo počnemo sa, čini mi se, tvojom najznačajnijom temom, kako profesionalno, kako privatno, kako egzistencijalno, a to je zapravo duhovnost koju si ti pronašao u pravoslavlju. Jer, koliko sam ja mogao da primetim, to je jedna osovina oko koje se sve vrti i tvoja porodica i tvoji filmovi, kao da prosto nemaš ni želju ni inspiraciju da radiš neke filmove koji su van te teme. To je veoma zahtevno. Znamo da u svetu nema puno autora koji su uspeli na adekvatan, kvalitetan način da predstave zapravo tu našu duhovnost i pravoslavlje. Ali da vidimo gde su koreni te tvoje duhovnosti, kada je počela ta tvoja zapitanost, kad si postavio prva pitanja i dobijao prve zadovoljavajuće odgovore. Da li je to možda u tvojoj porodici, od roditelja, od bake, deke, prijatelja? Znaš šta, duhovnosti i načelno, da to pojednostavim, to duhovnost svašta može da znači, to je zapravo odnos sa Bogom. I to odnos sa Bogom u okviru određene konfesije, odnosno u okviru određene tradicije. Dakle, moja duhovnost nije puno lutala u tom smislu da sam tražio po budizmu, ne znam već kako to ide u mladosti. Ja sam nekako imao tu sreću da sam dete iz provincije, što znači iz Aranđelovca, i da sam imao ujake na selu i samim tim i babu na selu, pa kako to već ide, negde te baba prva uvede, jeli, u to ona te pričesti i prvo te uplaši, da ne znaš, pošto su mi deca iz grada, dolaze do tamo i nešto smo strašno psovali, jeli, to onako prosto išlo i to je delovalo sablažnjivo na moje sestre od ujaka, jeli, i nekako da bi te zaustavili, oni su me zaplašili da to, a pogotovo kad psoviš Boga, ono, kao, i ne znaš šta radiš, jeli, kao neki 8-9 godina dete već koje je malo i nerazumno u svim tim stvarima i teško možeš da ga zaustaviš, pa nemoj, pa ti izleti, pa ti i tako dalje. I onda su mi, ja se sećam, ispričali neku tako čudnu priču, obično su te priče bizarne, nešto, neka krvava svadba, pa je to neko ko je psovao Boga, pa poginuo, pa ovo, pa ono. I onda sam se ja iskreno uplašio od toga i prestao jednostavno da psujem. Toga se sećam kao tog trenutka, a bio je bogorodični post, jeli, onda kada u selu ima svega od voća i povrća, jeli, pa je baba tad uhvatila vreme da na sve pričesti i tad se dogodilo taj prvo moje pričešće u selu koga više nema, ili Kolubara, to sve ta sad uzela taj deo Vreoci, jeli, odnosno Boroševac se zove selo. I dakle, i prvi kontakt sa nekom duhovnošću je zapravo taj odnos sa selom i sa babom, jeli, koja je nama tako kako je znala i umela negde zastrašivala nas da ne radimo ono što ne treba, a sad kako je ona znala, to je tako i radila i u svakom slučaju delotvorno je bilo. Dogodilo se, eto, tako je Bog hteo da na samrti ja pričestim babu posle, odnosno dovedem sveštenika u bolnicu Svete Save i babu, jeli, na samom poslednjim trenucima života i ja pričestim, tako da se taj jedan krug završio.
i moje, dakle, duhovnost zapravo uvek kreće iz osjećaja, prvi osjećaj koji je bio taj da, a mislim da svaka duhovnost kreće iz osjećaja nemoći, usamljenosti negde, i opet to destinstvo koje nas strašno urezuje i strašno nas određuje, makoliko mi to ne bili svesni toga. Ja sam bio prilično loš đak, jeli. I makoliko ja sam se trudio, jeli, da naučim nešto i tako da, ja sam uvijek dobio neke jedinice i nešto. Već u osnovnoj školi? Da, to pričamo o osnovnoj školi, svim ti, to je... I znaš kako, tad ono kad te šljepi čale, to nije bilo zlostavljanje, znaš, ovi te izmaltretiraju u školi, onda dođeš kući pa te onda i ovaj izmaltretira i ti se osjećaš se nemoćnim, jednostavno ne ulazi u glavu ti konzervati, te gliste, te sve što, te trigonometrije, jednostavno osjećao si se glup i nemoćan, jeli? I ja se zaista tada ono svaki put pred kontrolom sam molio Bogu. I prekrstim se tada i tako dalje i taj odnos je bio jedini uteha. Nemaš nikome da se požališ. Šta daš kući, ovaj kaže, ne slušaš, ne radiš, ti si ovakav, ti si onakav, još ti iz deveta tamo. Znaš, odeš tamo u školu, ovi ti još ruže tamo i knjinje, daj ti jedinice gore, kako si lenj, kako si sve ovo. Nisam imao kao, tad sam jedino koga sam imao mogućnost da se obratim, tad sama ruka krenula da se prekrstiš i da zavapiš Bogu, jeli. I treća možda stvar koja je tu vrlo bitna u tom ranom periodu, a ovo je važno za kasnije moj nastavak života, jeste strah od stvari koje veliki ljudi rade, odnosno i strah od smrti. Kod nekih mojih drugara je bio strah od razvoda, da se roditelji ne razvedu, a meni je bio strah da mi majka ne umre. I mislio sam da čuvam majku, pošto je ona bila bolešljiva žena, čuvam svoju majku tako što se svako večer pomolim i molim da ostane dovoljno živa dok ja ne porastem. Ono najvažnije saznanje iz te moje prosto prvih duhovnih uvida, jeli, koji su bili takvi kakvi jesu, prva stvar, dakle, koja me odredila dalje da idem, jeste da sam u jednom trenutku počeo da shvatam da ja nisam glup i da, mislim, nisam glup, nego da to što je ispred mene, da ta škola i ti ljudi i ta postupak prema meni, da nije u redu da me neko bije i da nije u redu da me neko tako kinji, i ta nepravda zapravo koju sam ja duboko doživljavao je bila prva hristolikost koju sam ja doživeo, i onda sam tad prvi put rešio da budem učitelj, jeli? Jer sam shvatio da nije stvar u meni toliko koliko stvar u njima i u školi, i onda sam hteo nešto da promenim. Ali kako iz tog jednog osjećanja nemoći, doživljaja samog sebe da možda postoji neka ograničenost, dolaziš do ovakvog jednog Ivana Jovića za koga se nikad ne bi reklo da je imao te probleme, da nema problem ni u elokvenciji, pogotovo ne u veoma složenim, uzvišenim umetničkim izrazima. Kad je došlo do ozdravljenja tih saznajnih funkcija tvojih? Pa znaš, to ti je... Nemaš tu, to je u pedesetnici nekoj mojoj, znaš, to je... Kad je, ono, pače postalo labo, nemam pojma, niti da sam postao, pravo da ti kažem. Ja još nisam sasvim siguran o to šta sam postao i gde sam postao. Mislim da je ozdravljenje i pravi prelomni trenutak bio kad sam upoznao Monju, moju suprugu, dakle, i to je ta ljubav koja zapravo i želja za zajednicu, i želja da, znaš, ti možeš svojim roditeljima i da vratiš i da ispraviš njihove greške samo tako što ti napraviš svoju porodicu i napraviš svoju decu, jeli, pa tako vraćaš svojim, ne možeš ti sad nešto da njih paziš i tako dalje, znaš, ti i ovi i one što su matori i roditelji, oni su sve nepodnošljiviji često i, znači, ne možeš ti ih vodiš kod lekara, neće piju lekove, vazati nešto drobe, ti su uvijek dete za njih, nemoš to baš tako lako, ne ide, znaš, to i sam znaš. Ali mora da je želja bila ogromna, jer vi ste mladi, što kažu, grlom u jagode krenuli u brak. Pa znaš kako, to je, jeste, moja supruga je imala nekih 18 godina, a ja sam imao 24.
I to je kako je profesor Bojanin, pošto naš divan prijatelj, on je sve vreme pratio nas tu i mi smo zajedno sa njim proživjeli dobar deo tih naših, mojih i naših zajedničkih dana i on je neko ko nam je jako dao podršku u tome. Kaže, znaš, to je prosto moralo, bilo je u tebi i to je jedno moralo da se rodi. Te si dugo nosio i slično i sa filmom, jeli? Kako se to dogodilo da isceljenje jednostavno izađe i da se dogodi to što se dogodi? Kaže, to je samo, ti si to dugo nosio i kada je došao trenutak, ti si jednostavno samo to se rascetalo, odnosno rodio se. I sad kad se rodi, to toga vredi nunati, što kaže. Tako i sa brakom. Znaš, ja sam nosio želju i potrebu da podelim sa nekim to saznanje o ljubavi i da ispravim sve te greške koje su mi naneli i koje sam, ono... A onda sam shvatio da je biti roditelj neminovno grešiti, jeli? I da je, da to nije strašno pogrešiti, ono kao pitanje kako grešku ispravljati i da li je moguće svaku grešku roditeljsku ispravljati. I, ovaj, i onda kad smo ušli, kažem, u brak, kad sam sreo Monju, ja sam je odmah, nije tu bilo puno ono kao vremena, ja sam je odmah rekao, ja želim da se ženim. Ona je to, naravno, nikome ozbiljno nije shvatio. Ali ovaj, ja sam zapravo rekao, ajmo da preskočimo sve to, ono, kao muvanje, zvanje telefonom, kmečanje, volim te, ne volim te, pa mi da dođemo odmah na ono što zapravo do čega je taj put treba da dovede. I ispostavio se da je bilo zaista tako i trebalo da ide. Ono kao, znaš, kad vidiš nekog, ono kao, šta sad, ono kao, ja, ti si to, ja sam to, to je to, nema više šta da tražiš. Ako počeš stalno da tražiš, onda ti stalno, nikad nisi zadovoljan. Ne? Da, ali u duhovnom smislu nisi se ovaj, smirivao i tražio si, bio si radoznao, ljubopitljiv i koliko sam ja primetio, presudna je bila vojska i susret sa jednim bogoslovom, ili tako? Koji jeste, je, to je bio otvoren takođe za tebe, imao je strpljenja i da sluša tvoja zanimljiva, absolut, iskrena pitanja i... Kako se to ovaj, desi u jednom trenutku, se spoji nešto, on da zapeva anđeoskim glasom i onda krene da neka inicijacija. Šta se da, desilo? Da, to je, znači, pošto je to bilo pre Monje i to je zaista uticalo da ja zapravo shvatim šta je suština. Ono, kao, i to je, u trenutku ja sam zapravo u vojsci ponovo gomilo nekih knjiga da spremam prijemni za dramaturgiju i pisao sam neki scenario na Polandrića u jednoj pripovedci koja se zove Zemlja ženskog tela, tako se zvao. Ima razlog zašto to kažem sad. I, ovaj, i u tom delu, postoje jedna scena koja je trebala da bude liturgijska, onako da bude liturgija u toj sceni i meni je interesovalo kako bi to zvučalo. Ja sam čuo da u kasarni postoji neki bogoslov i pozvao ga da mi otpeva nešto i da mi kaže kako liturgija izgleda i da mi otpeva, jeli, nešto. I pošto i on bio željen da poje, jeli, on je tu, već smo mi odmakli jedno 3-4 meseca smo u vojsci, znaš, on nije mogao nigde da poje, nije mogao da ide na liturgiju. I on onako željen, dopisuje se stalno s duhovnikom, jeli, koji je, mislim, iz jednog od fruškogorskih manastira bio mu duhovnik iz jednog od fruškogorskih manastira i on u jednom trenutku kad kažeš šta hoćeš da ti pevne koje pevne, nemam pojma, ono, kao šta tebi najviše legne, ali samo da čujem kako to zvuči, da znam, pošto ja nisam nešto pratio, nisam odlazio na liturgiju na kraju kraja. I onda je on krenuo iže Hirovimi i toliko snažno je to udario, uticalo na mene i on je toliko iz tog srca, isto je to što se događa u čoveku kada on je dugo nosio potrebu da poje, on je dugo nosio potrebu da iskaže nekako svoju duhovnost, da podijeli sa nekim svoju duhovnost, na njegovu sreću i na žalost, ja sad ne znam kako, ja sam se toliko, ono, to je, evo onda, znaš, onda si osetio da te dodirnuo neko anđelsko krilo, tad više nisi bio sasvim svoj i onda si mislio, rekao, to je to, ovo prosto,
šta god da se događa više neće biti isto i onda sam ja njega počeo neprekidno da maltretiram sa raznim pitanjima, ono, nameštao sam tako da naša požarstva i dežurstva, jeli, budemo zajedno, pa nemaš da pobegne i onda kreneš najluđe pitanje od njega, znaš, šta, ako ja spavam sa lezbekom i pa nju prevedem u ono dalje sa, i tako dalje, tako, papa dođe kod nas, pa ja sa papom, mislim, najblesavija moguća pitanja. Ja sam njega tad užasno zamorio sa svim tim svojim onako pitanjima koji nemaju veze sa nekom duhovnošćom više da njega testiram i on je bio užasno strpljiv sa svim tim mojim blesavim pitanjima i na kraju je rekao, slušaj, ajde ti da ideš na Ostrog, ovaj, pošto smo služili u Podgorici, u Kasarni Masline, kaže, ide ti na Ostrog, pomoli se tamo Sveto Vasiliju, pa će ti on sve reći šta treba, ja više ne mogu. I onda tu krene ta priča sa Ostrogom, sa Svetim Vasilijem. Koji, eto, patroni i tvoj, i tvoje porodice, od tada do dana današnjeg, je li tako? Jeste. Sve se dešava, svi značajni događaji su na taj dan. Jeste, to je to prosto, nema tu nekog posebnog čuda da ti, kažem, naš, ono, jednostavno ja sam uzeo taj scenario koji mi rekao pop, dakle, iz vojske, uzmi ti taj scenar pa idi na Ostrog, tamo nađi nekog Kaludžera, pa vidi s njim, naš, porazgovari malo i tako, ja više ne mogu. Jeli, i ja uzmem se, ono, zemlja ženskog tela, odlazim i sad stižem na Ostrog i nalazim oca Joila, jeli, sa svim tim svojim ludačkim paketom filmova i tako dalje, a otac Joil u keliji, pošto u molitvi čak bio u metanijama, okrene se onako sav ispijen, me zastrašujući izgledao, jeli, i pitaš šta ti hoćeš. Ja zapravo ne znam šta hoću, ja, ono, pa meni su rekli dođem ovde, pa sad i on meni odvede i tad me vidi da sam ono kao negde, nisam baš sasvim u vinkli da znam gde idem i šta radim, i odvede me ispred kivota Svetog Vasilija Ostroškog, kaže, tačno se seća, stavi ruku na kivot, stavi čelo, ja stavim na taj sanduk, nisam ja imao tu neku predstavu, to duhovno sve ostalo, ali je bilo užasno uzbudljivo, jeli? I poče Joel mene da ispituje tu i ja sam to shvatio da tu zapravo ispovest. I da sve on to, prođemo mi zajedno, nas dvojice tu, Joel onako smekša bio, tvrd, tvorac, nema tu ko, ja, šta to nosiš, ja, sad dedom pokažem ono žena s telo, mislim, telo, tamto, vamto, ja rekao, ja nešto pokušavam da upišem i tako, šta si ti rekao, učitelj, ili pušiš? Rekao, pušim, ono kao, baci cigare, ne smiješ da se blažnjavaš decu, tamte, ovamte, i on meni to kaže, idi tamo na izvor, baci cigare, popi vodu i zavetuj se da više nećeš da pušiš i dođi ovde da Sveti Vasilija će ti pomoći. Iako po naredbi, znaš, ono, uradim to što treba, bez ikakvog doživlja, neko, ajde, rekao, dede, pa sad nemaš sad, ono što, nemo, kažem, neću, jebo. I sad mi odemo u kasarnu, ja to ispričam popu i pop, naravno, kaže, sad to je obaveza, sad se ti to zavetovo i ta sad ti to moraš da poštuješ i tako dalje. I značajan trenutak je što je kad su nailazili iskušenja da zapalim cigaretu, a bilo je pošto sam volao da pušim, ja sam zvao popa i govorio mu, pošto je on, izašli smo već iz vojske, on je u selu Melencima, ja ga zovem u neki 4-5 uveć, ja sam došao sa grada, a on, čujem njega kako kruni kukuruz tamo u Melencima, jeli? I taj doživljaj sela, ti zvuci koje su stizali preko telefona, jeli, gde ja dolazim iz nekog potpuno ono somnobolnog prostora, grada, jeli, sa nekog splava, u kojem želim da sad sednem, zapalim cigaretu, ono, pred zoru i tako dalje, ali ne smijem da zovem popa, a strahujući da ga ne probudim, on već budan i ono kao to, namjesto ono kao posto svinjama pravite pomije i šta ja znam, i on već u poslu i kao, učo, nemam, važi, ali idi kod, sad će jutrenjeg, sad čeka jutri, pa idi kod sveštenika, pa porazgovaraj s njim, on će ti reći sve to i tako dalje. Tu uzet ću još malo vremena o ovome, zato što je bitno, ja odlazim u crkvu Svetog Vaznesenja
tamo kod Narodnog fronta i... Tu kod nas u komšiji. Tako je, da. I ne ilazim na protu Milana, koji je važan za jednog strožijeg, i sad ti njemu dođeš opet sa potpuno blesavom idejom i kaže, ja sam došao da mi dajete blagoslov da pušim, ali... Sad on me gleda onako kao, svašta je čuo, verovato čovjeka, ali kao, pa jeste dok ja njemu objasnim, pa joj, pa ovo, pa ono i tako dalje. I on meni kaže, pa ne mogu ja sad što, ako bi ti rekao da blagoslov sada pušiš, to je kao da ja pušim, a drugo mora ti da blagoslov Joel koji te, znaš, i dao, i s kojim si razgovarao, jel? Nego ajde ja i ti da se pomolimo da tebe to iskušenje prođe. Sad on kao, prvi put, stoji sa sveštenikom, stari sveštenik, proto, onako od ugleda, razumeš, ja žuto kljunac, potpuno ne znam gde udaram. Stajamo pred Hristovo, pred carske dveri, on stavlja pitrahilj, onako, vrlo, sve to jako zvanično. I čita neku molitvu, ja nisam tačno ni razumeo, stavio sam iza njega, jeli? I čita tu molitvu i u tom trenutku prvi put shvatam snagu molitve. Shvatam šta zapravo, počinju stvari da mi se ređuje. Kao da, to je to. Ivane, voleo bi još jedan detalj iz duhovnosti, pa da krenemo onda i na analizu tvog stvaralaštva. Ovde smo sada govorili o snazi, možemo reći, individualne molitve. Međutim, ispričao si mi jedan veoma upečatljiv događaj kada je u pitanju ta zajednička molitva, to je zapravo identitet hrišćanstva, da, to je liturgija, kada si slučajno zapravo završio u jednom manastiru gde si zakasnio, ali ulaziš zapravo u pravom trenutku. Kada se govori o besedi, jel tako, iguman govori o evanđeljskoj priči gde su svi pozvani na trpezu Gospodnju. Nešto, ovo je sad, osjećam, znaš, taj trenutak kada već shvataš, ono, sad su ovo memoarijski delovi, znaš, kao već sam ušao ono kod te godine kad ja mogu da, onaj, se prisjećam, jeli, tih nekih momenta, da jedan od tih ključnih momenta što se tiče duhovnosti jeste to što smo, kad smo već Monja i ja počeli zajedno da živimo, imali smo jednu zajednicu u Žarkovu, u crkvi Istog svetog vaznesenja u Žarkovu, onda se dogovorimo kao da odemo do Lelića, jeli, ali pošto niko od nas nešto nije znao put, nismo nešto ni imali puno kola, pa smo se svi trpali u jedna i kako to već ide, mi promašimo put i krenemo ka kaoni, kako velimo, već vreme odmaklo, ajde da uhvatimo nešto od liturgije, pa da ne menjamo sa te trase i tamo vamo, i mi odemo u kaonu i tamo nailazimo, baš ulazimo u trenutku besede oca Milutina, sada vladike Milutina, on je bio i naš i duhovnik sve dok nije postao vladika, tako se sve to dogodilo i kako smo mi ušli, ba ono, kad uđe đumre neko, nešto, to je seoska crkva, mislim, nešto su ono Draginje, ne znam kako beše, tu su sve te sela. I sad stiže neka ekipa, razumeš, ona izlazi nas iza kola kao u vozu, da smo, znaš, deset, ono, šest nas unutra popako, ono, pet, je, znaš, i tako je zgužvani, onako, ulazimo, okrićemo se, već praviš neku gužu, kako to već ide, i otac Milutin se okriće prema meni, iz nekog meni čudnog razloga, ali kao da je meni to treba da kaže, možda sam bio vođa čopora ili već šta god. I on zapravo počinje da priča tu evanđelsku propoved, bio o evanđelskoj priči, da su svi pozvani, da je trpeza spremna, da su pozvani i kako svako se izgovara zapravo da ne dođe na tu Hristovu večeru, odnosno na večeru koja je spremljena i kako na kraju se pozove ovaj sa ulice i tako dalje, i tako dalje. I tu osetim zapravo da je on meni rekao nema izgovora. I da je to nešto što, znaš, kad ti ideš na slavu kod nekog, pa ono kako ti je drag, možda ti se i ne ide, ono, umoran si, ali ideš prosto zato što njemu to znači. I zato što je spremio za tebe. I zato što je tu. Tad prvi put počinjem da shvatam da važnost liturgije.
kao da je neko spremio nešto za nas, da je on sišao tu zbog nas i da nam se daje i da nije u redu baš da ga mi ono kuliramo kao, znači ne mogu danas i tako dalje. I onda sam shvatio da je ta zaista gozba koja je spremljena, liturgija, da je to zaista gozba i praznik i poziv da mi dođemo i da budemo zajedno. I da je to nešto što se nama svakodnevno događa u životu. Ono, kad te pozovu na slavu, to je ta liturgijski poziv, da je kad idemo jedni kod drugi, kad idemo u bolnicu na kraju kraja, da posjetimo nekog, znaš, nema izgovora, znaš, ono, kao, svi mogu da nađu izgovor. I onda sam ja shvatio to kao dužnost, obavezu i odgovornost i da čovjek sa tim odgovornošću zapravo tako mi je neko ko je to odradilo, ta vrsta odgovornosti kada imaš, ti postaješ ličnost. I da se u samo toj ličnosti koja je odgovorna ličnost, koja ima obavezu, koja ima znanje, zapravo dolazi u susret sa Bogom. I da se zapravo mi u toj zajednici, gde god da odemo, da li je to slava, dečji rođendan ili, nema pojma, sahrana, zapravo dolazi, ideš u susret nečemu. I da je molitva zapravo susret Boga i čoveka. To je neko, to saznanje koje sam u tom trenutku sa ocem Milutinom podelio i tako krenulo. Naravno, si svoju obavezu imao u jednoj drugoj zajednici, to je porodica, i ti si 20 godina proveo u službi kao učitelj. Međutim, u jednom trenutku osetio si, da li zasićenje tog poziva, kao da više tu nisi mogao ni da pružaš neki svoj maksimum, jednostavno tvoje, da li unutrašnje biće osetilo da je za nešto drugo. Nije redak slučaj da se tu pronađe i supružnik koji će shvatiti sve to i dati ti bukvalno imperativ i jedno olakšanje da ti moraš da kreneš drugim putem i bukvalno te odvela kod ljudi koji će ti preneti filmski zanat. Jeste, to je jedno od lepih priča mojih u životu i vrlo nadahnujući i opet svaki put kad ti se tako nešto dogodi ti si onda odgovoran prema svemu tome što ti se dogodilo i mislim da je suština zapravo hrišćanstvo u odgovornosti, znaš. Mi moramo da smo odgovorni prema drugim ljudima i prema onome što nam ti ljudi znače zapravo. U trenutku kada sam krenuo sa Monjom da živimo zajedno i da gradimo naš brak, shvatio da to što ja radim, to filmska kritika i tako dalje, da festivali, da to neće, da to ne radi baš puno za naš život i za našu zajednicu, da to mnogo odlači, da troši, da gubim fokus, kako bih rekao, sa nje i sa kuće, jeli, koju treba podići. I onda u trenutku sam shvatio da moram da pronađem nešto što je možda najizgled prozaično, jednostavno, ali moram da poslušam Belu Hanvaša tada i to je opet ta rečenica koja je odlučila, a to je da je mnogo teže biti normalan nego genijalan. Ja sam tad prvi put hteo da budem normalan, a ne više genijalan, jeli? Da ništa više ne želim da bude, čak sam želao da se družim sa normalnim ljudima, ne sa genijalnim, i da mi ne trebaju, oslobađao sam se te koncentrovane genijalnosti oko mene, gde je sve što se dogodi na nivou, a tad je bio, dolazio i Johnny Depp, ne znam, Kusturica, svi, taj glamur je bio koji sam ja pratio, da je to samo odvlačilo od jednog vrlo jednostavnog fokusa koje je trebalo, to je trebalo je živeti tada. Trebalo je živeti u skladu sa samim sobom, a ja nisam bio ni Johnny Depp, ni Kusturica, niti bilo šta, i ta iluzija koju čovjek dobija u prisustvu tih ljudi je vrlo bila opasna i dušepogubna često, i onda nici jedno, nici drugo. Nici učitelj sa ledina, niti si
dečku iz Aranđelovca, niti si Johnny Depp, je, znaš, tako da. Ti u 41. si počeo da učiš kako se pravi film, pa ja sam, i to među decom praktično kreću. Tako je, da, ja sam ono krenuo, onda sam shvatio da moramo da radimo nešto vrlo konkretno. Ja sam završio učiteljski fakultet i otišao na Belim vodama, našao neku školu i počeo da radim kao učitelj. I tu sam, nisam dugo ostao, dobio sam otkaz vrlo brzo. Nisam kapirao tu, ono, ušao sam vrlo, kako bih rekao, entuzijastički da menjam sve to. Vođen svojim tim, onom, doživljajima, škole, pritiska dece, smatrao sam. Ja sam bio ono, ba, pravi seoski učar, naš koji ide po Belim vodama na slave kod dece u kuće, obilazi ih, zna svakome, ono, gde je ko i tako dalje, priča sa njima na ulicu. Mi smo se preselili iz centra grada u Žarkovo, bio, da bi bio blizu sa tim ljudima, sa svojom decom, i, mislim, sa decom koje se uči, tako dalje. To je bilo dosta spuki ovako, odnosno, neko ko uzme dnevnik prošeta, da ocene, ode i tako dalje. I ništa to nije bilo funkcionisno, ja sam otišao onda posle u drugu školu i tako dalje, iz druge u treću, tako promenim jedno 12 škola, mislim da ih je bilo oko 12, i ostanem nekih 17 do 20 godina u prosveti, umeđu vremenu magistriram na oligofrenologiji, na defektologiji, počnem da radim sa decom sa posebnim potrebama, specijaliziram neurolingvistiku i mnoge od tih stvari. Krenem, počne da živo da me vode ka tom univerzitetskom ili karijeri ili već kako god. I jednog dana dođem kući i kažem, oni, ja više ovo ne mogu. A što ti je, ja ne znala šta se zapravo događa. To ti je kao kad si lekar i treba da operišeš, a nemaš ni iglu, ni konca, znaš, ono, nemaš konca, nemaš, ne radi ti, ono, iskaču osigurači, nemam pojma, i onda kad iskrvari pacijent, znaš, jedino se ti osjećaš loše. Ja sam slične stvari imao u školi, da sam se osjećao često nemoćnim pred sistemom i osjećao sam se nemoćnim da bilo šta uradim i da svaka greška zapravo koja se tu događala je greška koju sam ja doživljavao lično i smatrao da je to, i nisam uspeo da ni do dana današnjeg da to kaže, pa to je porodica, pa oni sve to donesu iz porodice, dobi, tako dalje, tako dalje. Mislim da smo mi jako važni za tu decu bili i da smo mi mogli mnogo toga da promenimo, da nismo ni želeli, ni hteli, ni umeli, govorim na prosvetne radnike, vrlo često, i to je sad vidim i na svojoj deci. I onog trenutka kad sam počeo da ošljarim, jeli, kada sam osetio da ne radim sa tom vrstom strasti, ljubavi, kako god to nazivali, onda sam došao u kući, seo onako vrlo nesretan, jeli, zato što su to ipak preko puta mene deca, a u meni nema ništa, znaš, to je kao prestane ljubav, ono, kao, treba živiš s nekim, a nije da ga ne voliš, nego radiš mehaničke stvari, ono, kao, kupuješ nešto po kući, trte mrte, ne voliš ženu zapravo. Ali velika ljubav se rodila onda u tvom stvaralaštvu. Jest, brzo si napravio neke filmove, međutim, odskočna daska je velika bila kada ste, eto, uspešnom prodajom udžbenika došli do nekih sredstava i sve ste uložili u opremu. Monja je napisala scenario i krenula je da se piše istorija. Posle ne zna se kog vremena, jedan pravoslavni film sa autentičnom pravoslavnom temom i jednim pristupom, da kažemo, može se reći da čitav film omaž Tarkovsku. Jeste, da. Znaš što, mi smo bili oslobođeni potpuno tu. Ja više nisam, ono, kao Monja došao i rekao, kako ćemo da izađemo sad iz ovoga, znaš, ono, kao, ne možeš da dolazi stalno kući kiseo, ono, širiš tu, ono, kao, groznu energiju svima nama, šta ti treba, mislim, ono, kao, šta sad, kao, završio si, magistrirao si, imaš, ono, kao, imamo udžbenike, neki si baja, držiš, ono, kao, seminare ispred ministarstva i tako dalje, siguran posao, znaš, ono, šta sad, ono, kao, šta ti sad, kao, nisam za to, ne radi me. I Monja mi naravno odvede kod Zorana i Svetlana, bukvalno me odvede, okrene telefon i kaže, doći moj suprug kod vas da radite film, da mu pomognete oko filmova, da se on tu tako dalje, on bi htio da snimi film i naravno dovede jednog klipana od 41 godinu među ono decu koje spremaju fakultet i ja sad počnem tu da
radim osnovne režije i tako dalje, jeli. Bio sam stvarno rasterećen svega toga, to mi je dolazilo kao neka vrsta, ajde da učinim, ono kao, da ne kažu da nisam ništa uradio, da neka terapija, šta znam. A onda su ti divni ljudi, Zoran i Svetlana Popović, razumeli ceo taj koncept mog kompleksnog života i nekako gledali me kao neki, neku vrstu dokumentarnog filma koji se odvija ispred njih. Jako puno mi pomogli, ohrabrili me, dali mi snagu da to je moguće, da su snovi zapravo moguće ostvariti bilo kad, u bilo kom trenutku i da je, mi smo zaista bili tada oslobođeni od svakog tog, ono kao, filmskog sveta, čega god, mi smo htjeli da uradimo nešto što mi želimo i volimo. I dogodi nam se ta sreta okolnost tada dok smo još ono, krenuli sa udžbenicima, mi zapravo prodamo čitanke za prvi razred, posle za treći u nekom ogromnom tiražu i da zaradimo neke pare i onda pitali smo se gde ćemo te pare da uložimo i... Zapravo prva ideja je bila da se uradi film sa preživelim iz Jasenovca. Prvo je bilo, zapravo Dijana Budisavljević je bilo tačno prvo i ja sam otišao u Muzej žrtava genocida da se raspitam oko toga i onda sam shvatio da zapravo nema video arhive i da je tu možda 6-7 bi naši ljudi koji su preživjeli to, odnosno pamte Dijanu Budisavljević i da bi to sa tih troje, četvro, petoro njih bio zatvoren film, a da ovih 300-400 će pomreti, neće nikad ništa reći. I ja u tom trenutku donosim odluku, mi snimamo sve ovo. Dakle, Srbija nema uopšte arhivu? Koliko ja znam. Dakle, ne mogu da tvrdim 100%, možda negde postoje. Zaveštanje je zapravo jedina arhiva. Koliko ja znam, ne mogu sad, nemojte me držati za reči. Ja sam ono, tad u razgovoru s ljudima shvatio da mi nemamo tu video arhivu koju ima recimo Šoa fondacija i tako dalje. I onda smo, seo sam sa Monjem i rekao, znaš što, ja mislim da je najbolje da mi napravimo jedan legat, to će ostati, znaš, kupi škola, ono kao već za 2-3 godine ona su na Bubanj potoku, ja mislim, šta, ono, kupim vikendicu na Fruškoj gori, stalno idem da kosim, ono, obrezujem jabuke. Mislim, nije to to, nekako nismo se nešto tu videli, kao, pa šta sad? I onda se rekao, pa hajde da zviznemo te pare u opremu i da snimimo ovo i to damo negde i da bude to legat, pa neko ostane našim praunucima, možda to je jedino, pogotovo što su Monjine babe preživele te užase i pogotovo što je Monjina cijela porodica došla iz tih krajeva, ona je iz Siska, gde je bio dečiji logor, jeli? I... Kako je evo sada posle snimljenih 450 sati intervjua, izmontiranih sat i po, festivala, reakcija publike, šta ti je najsnažnija impresija? Nešta, to su me već nekoliko puta pitali i morao sam o tome da razmišljam, pošto imam mnogo, ali ono stvarno koje bih izdvojio to je da ti ljudi ne mrze. Znaš, da u njima nijednog trenutka nisam osetio mržnju, nisam osetio želju ni za osvetom, nisam osetio ništa što bi me trovalo. Znaš, vrlo sam bio onako oprezan u tome i da celo, jer mi smo 6 meseci radili pripreme, jeli, zajedno sa dokumentima i Šoa fondacije, jeli, kako intervjue radi, kako snimati, kako snimamo zvuk, da to bude po tim standardima. I ono što na kraju, kad sam zatvorio, kad sam trebao da povežem film, jeli, uvek je postojala taj strah od politizacije, zloupotrebe, žrtava, zloupotrebe svega toga što smo uradili, korišćenje u najniže moguće političke i dnevno političke svrhe, kako to izbeći. I onda je iz njih prosto, oni su mi rekli dok sam ih gledao, a to je, pa znaš šta, nemoj da se naljutiš. Što mi Bojanin jednom rekao, znaš, kao kad sam mu dolazio tako sa tim mukama, jeli, školskim, on je rekao, samo nemoj da se naljutiš na njih i moći ćeš sve to da rešiš, jeli. I onda su oni meni to isto rekli, kao, pa nemoj da se ljutiš, ono, kao, to je tako, mi smo živjeli ono što nam je
od života dodeljeno i mogli smo da preživimo tako što nismo mrzeli. Da li su prostili, šta je, to su sad veće dimenzije, jeli, od njih, ali... U tom procesu snimanja jednostavno porodio se i film Iseljenje. Jeste, kao jedno od tumačenja, kao jedno od praktično jedini mogući odgovor u čitavoj toj situaciji. Znaš što, mi smo imali svi potrebu da zapravo razjasnimo sebi šta radimo. Znaš, ti posle nekog vremena mi smo kod 50. svedoka zapravo rešili da napravimo, nismo imali više para. Ostalo je nekih 17.000 evra. Jeli? Koje sad, ono, kao, šta sad? Ono, 50 je neka zaokružena brojka, sad snimam još 55 i tako dalje, da li treba, da li ne treba, kuda ići, tako dalje, ali i svi smo imali potrebu da razjasnimo sebi šta zapravo imamo ispred sebe. To je i predratni, i ratni, i posleratni period, to su i njihova deca, i njihova sećanja, i njihovi videotestamenti, su sve tu nekako, ceo jedan vek je sabijen i sakupljen, i jednostavno iz nedelju u nedelju vi dobijate ceo jedan vek vrlo ličnih impresija. Dakle, tu nema nikakve istorijske, kako bih rekao, komponenti posebne. I mi smo se zaista tako ponašali kao onu koja je došla da snimi svoju babu, jeli? Ne, ni mi nismo istoričari, jeli? Nego smo došli da čujemo šta će bakuta da nam kaže. I onda fascinirani tim antologijskim zapravo rečenicama, mi nismo više znali kuda da se krećemo i kako da saopštimo, jeli, to što nam se događa. Je li ima neka posebna koja ti zvoni ušima, koja je možda da mogla da bude i naslov filma? Zaboravio sam. Dobro. Kažem, ono, imala, ali se sad ne mogu setiti, zato što sam krenulo je to tako što smo mi zapravo otišli, uzeli smo opremu i otišli u selo Jablanica i snimili film Iseljenje, koji zapravo govori o oproštaju i govori o žrtvi i govori o generaciji koja je iza i generaciji koja je ispred. I tako je nastalo Iseljenje kao jedna vrsta katarze koja je nama bila potrebna nakon 50 snimljenih ljudi. Ali tu je bilo iskušenje? I zmije i šta sve? Mislim, to ide sa svim... To je paket. To je paket sa svim filmom. Mislim, to nije ono kao ništa spektakularno i tako dalje. Nešto, to je svako ko snima film i ko radi, mami, se svako ko radi u pekari bi mogao da ti ispriča slične stvari. Samo što mi filmađi od toga umemo da napravimo onako malo kao dramatičnije i sve to da je to... Niš, pa mislim, evo ove što rade tamo na Brankovom mostu, mislim, pa pitanje njih, ono kako je, svako od njih će imati neku svoju, ono ko doživlju anegdotu i opasnost koju se sreba. Ali ti bi morao da nam ispričaš jedan veoma važan doživljaj, zato što postoje neke predrasude da mi treba da se takmičimo sa Zapadom, praktično u njihovim stilovima, žanrovima, u njihovim pričama, a tvoje iskustvo govori da su oni itekako željni da čuju upravo ono po čemu smo mi autentični, šta je naša kultura i šta je naša duhovnost. Kako su reagovali u svetu Nemci, Skandinavci, pa znaš, sa svih meridijana? To je zapravo, ta njihova reakcija pomogla da snimimo drugi deo Zaveštanja. Dakle, još 40 sedoka. Dakle, da nije Iseljenje to tako fantastično primljeno od ljudi iz inostranja, iz Evropske unije, kako god. Ja mislim da mi nikada ovde ne bi došli ni do Sopota. Tako da, i to ubeđenje mi nekako i dan danas, znači kad god, mi smo i sad za novi film, Sinoviti Mediteran, koji govori o Vaskrsu i tako dalje, dobili novac od svih fondova regionalnih, evropskih i tako dalje, naš je onako najteže. Zakazao. Zato što mi imamo to uverenje da to nekako ne komunicira sa ljudima van ovog područja i imamo niz predrasuda po tom pitanju. Međutim, recimo, sama činjenica da smo mi u Kodbusu, gde prvo smo pozvani na Berlinski festival, pa nismo imali para da odemo, pošto je to bila grupa nekih entuzijasta nas, onako, ljudi koji smo tu radi filma, ne, onako, šta nam se dogodi, pa je onda
selektor nas pozvao na Kodbus, kad smo završili film Odurno, u Kodbusu na festivalu smo imali, koji je inače te godine bio posvećen gej populaciji. Ali on ipak želao da se mi pojavimo. Kao, kakve, ne znam... A šta je njih impresioniralo? Mislim, ja mislim, ono, sve celokupno. Prvi doživlje, to je monah, Vizantija, pojanje nektarino. Oni su to tad počeli da otkrivaju. Znaš, oni imaju, znaš, oni imaju mnogo bolje žurke nego što mi imamo ovde. Znaš, ono kad ti imaš film, pa onda kao na splavu neka u kavezu se prevrće tamo ili, znaš, neko šmrče. Ne, znaš, toga ima, znaš, ono, bar po Nemačkoj toga ili već po Evropi, znaš, u Amsterdamu to je ilegalizovano. Znaš, ono kao sad ti gledaš ženske udove na razne načine, ne, i svako, prosto nema filma koje nema žurke, ne, i to ono splavarske žurke, tape, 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 tape. Je to njih, ono kao, ajde, to ide nekako, šta znam. Ali ovo je potpuno neki drugačiji diskurs bio i ja sam ispričao zapravo ono što mi realno živimo. Nas su pitali tada kako ste se spremali za film i njima je bilo najinteresantnije to što su mi rekao, pa mi to živimo. Mi smo pravoslavni, mi to tako živimo. Naš prijatelj, moj brat rođeni od tetke je monah na Hilandaru i tako dalje. I ovaj, i pošto priča govori i o oproštaju na taj pravoslavni način, a Nemci imaju problem sa oproštajem i sa krivicom, naravno. I onda su dugo nas pratili, mi dan danas dobijamo od njih, evo, juče su nam javili da će isceljenje biti u prikazivano celo do nove godine, a posle toga i u proleće ovaj, u muzeju ruskih ikona u Masačusetsu, recimo, da zajedno sa isciljenjem i zaveštanje ide sad u Melbourneu. Pri tome to Grci nam rad, mislim, pomažu. Odnosno, jedan Grk organizuje sve to. Kako si se ti kao autor borio sa tim da ne upadneš u zamke gde su upali, da kažemo, mnogi, a to je da se duhovnost predstavi i površno i moralizatorski i onako malo ušećereno, već da to bude zaista jedna iskrena, autentična priča koja govori više ontološki nego što govori o moralu nekom. Vrlo ja, pazi, to je jako jednostavno. Znaš, pravoslavlje, odnosno religija u sebi nosi puno autocenzure. Što nemoj da kažeš o vladici ovo, pazi šta ćeš da kažeš ovo, nije u redu ovo, ogrešit ćeš se ovo, ogrešit ćeš se ono. I onda ti radiš najgluplju moguću stvar, ideš sigurnim putem. Ako je pravoslav, ako je religija, mislim, vera, jedino što nije, to je, nije siguran put. Mislim, sloboda nije siguran put. Znači, ono kao, neizvestnost prestaje tek na onom svetu. Sve ostalo je pokajanje i opraštanje. Znaš, i ja sam se borio protiv toga i danas se borim da se sretem sa Hristom ovakav kakav jes. I da ga ne lažem ni ja njega, ni on mene, jeli? U tom smislu da se ne lažemo međusobno, da ja verujem da će on meni kaže da sam ja dobar ako nisam, a da ja njemu kažem, evo, vidi šta ja radim, kako sam ja fin i tako dalje. Mislim da u tom odnosu ne bi bilo fair, da će, ne može da se živi tako. Znaš, ja nisam ušao u pravoslavlje zato da bi kompromitovao, mislim, korumpirao zapravo Boga svojim postom ili da pokušavam da ga podmitim, jeli, svojim dobrim delima i tako dalje. Ja sam ušao u pravoslavlje zato što sam shvatio da jedino Bog tada kao klinca me voli tako kako jesam, da svi ostali žele da budem, znaš, da me mlate i da traže od mene ko je šta, da on jedini ima, ono kao, Hristova pedagogija mi je najviše prijao. Bio je najstrpljiviji sa mnom, dugo je čekao da ja sve uradim što treba da uradim. I sad, znaš, i jedino što je me tražio od mene, znaš, to je, nemoj da me lažeš. Ono kao, razumem, ono kao, sve to, ali grešni smo svi, ono kao, okej okay je, budi hrabar, ono kao, priznaj mi, ono kao, kaži mi. Ono kao, i u tom mom to gubljenju autocenzure i to mom želji da mu kažem ja sam takav, Bože, pa ti vidi šta si sa mnom, znaš. I tako je izrodilo se ovo, znaš, nemam potrebu da se ono udodvoravam Bogu.
u tom smislu udodvoravam da pravim nešto što mislim da bi on želao da vidi. On želi samo, ja sam duboko uveren i tu sam u pravoslavlju zato što osjećam da Bog želi me baš ovako kakav jesam, sa svim manama i vrlinama, a ja treba da se samo kažem njemu ono kao, Bože, i to je zapravo se i dogodilo. Ja sam u Mileševu ušao sa svojim kumom i išao ka kivotu Svetog Save tamo. Rekao, šta sad da kažem, znaš, ono, kako da se pomolim, znaš, ono, krenuo to, ono, fijam, trnte, mrnite, razumiješ, neke muljate, sad ja, znaš, ono, krenete, kako se pomolim sad da dobijemo, ne. I kumi tad kaže vrlo značajnu rečenicu i to je, kaže, stani samo ispred kivota i kaže, evo, i ja to tako i nekako idem i stanem ispred Boga i kažem, evo me, pa ti vidi šta ćeš sa mnom, ja sam tu da te slušam. Znaš, tako da je to, tako je nastalo sve to, nemam potrebu da i ne želim da varkam se i da pravim trikove sa tim. Iako bi ovo bila predivna priča za sam kraj, imamo još dva minuta. Ponovo sam pogledao Isceljenje i želim da te pitam, u filmu, na primjer, jedan san igra veoma važnu ulogu. Koliko snovi imaju važnu ulogu u tvom životu? Ne samo ovo šta sanjaš i šta ti se događa, već zaista realni snovi, da li ih doživljavaš ozbiljno, da li ih zapisuješ, analiziraš, imaš li neki najvažniji san? Nemam, ne interesuje, snovi me nešto ne interesuje. Ono kao ne, nešto dok sam malo nešto oko psihoanalize, tamte vamte, snovi su velika zamka, i niti ih uzimam, niti ih odbacujem, oni se jednostavno događaju, oni su tu. Nemam neki trip sa tim, ono, kao sanjem, pa će sad nešto, ne umim da ih, mogu da ih tumačim na tom nekom psihološkom nivou i tako dalje, ono, psihoanalitički, to mi je tandara broć, to mi je dobro kad hoćeš da se s nekim poigravaš, ono, kao terapije ili kao on njemu nešto treba, pa mu se događa, pa sad želi da ga ti nešto muljaš, ali često to sam sebe uhvatim tu kao da gledam u šolju, razumeš, u pasulju, ono, kao, pa to je sad odavde, pa ti, aha, sad vidim ti put. Nemam snove, kao, mada se pazi, vrlo zanimljivo, svakog svog sagovornika u zaveštanju sam pitao šta sanjate. I to su najlepši možda trenuci kada su mi govorili da obično sanjaju, pošto su supružnici koji su umrli. I da im najčešće u snove dolaze oni toliko živo da oni kad pipnu pored sebe da vide da li su tu, da ih čuju kako odlaze, kako se hodaju kroz kuću i tako dalje. Dakle, nekako ako bi snove mogu negde da stavim, snove su mi deo više neke literarne, neke stilske ovako doživljaja nego što je to neko tumačenje što ja znam, određivanje pravca sudbinsko ili tako dalje. Najlepše su mi bili kada zapravo su nestvarni, ono kao deo nestvarnog, deo onog sveta u kome smo negde bolji, lepši, pametniji, šta ja znam. Ivane, hvala najlepše što si bio gost serijala Agape. Hvala tebi. Gost serijala Agape, večeras je bio reditelj Ivan Jović. Poštovani gledalci, hvala vam što ste bili sa nama. Prijetno. Agape je u ranom hrišćanstvu bila trpeza na kojoj je svako bio dobrodošao. Ovaj davni običaj postao je vremenom simbol univerzalne hrišćanske ljubavi. I danas se zna. Ko veruje da nam je samo ljubav potrebna, njegova je trpeza agape.